kojima je bilo reč sinoć na skupu u Kragujevcu su identični ne samo sa ciljevima koje smo mi Savez za promene više puta promovisali, nego sa ciljevima koje svaki razuman čovjek u Srbiji postavlja na osnovu svog ličnog iskustva, to znači korenite ekonomske i socijalne reforme da bi ljudi mogli da žive od rada, vraćanje u međunarodnu zajednicu da bismo mogli da dobijemo kredite i novac za obnovu, normalizovanje odnosa sa Crnom Gorom, stvaranje uslova za vraćanje ljudi na Kosovu i bezbedan život Srba na Kosovu, a novi izbori u nekom trenutku, sve to nije sporno. Ako neko to kao ozbiljan program izloži sve to što je rečeno i onda kaže ali Milošević će tu još izvesno vreme ostati da napreda taj proces, onda se postavlja pitanje o čemu se tu zapravo radi, ali u svakom slučaju ni ja lično ni moji prijatelji Saveza za promene nemamo nikakvu iluziju, ne samo u pogledu toga da Milošević treba da ode pre nego što svi ti procesi počnu, nego u pogledu toga da većina ljudi u Srbiji apsolutno ne bi prihvatili taj kompromis i rekli dajte da probamo još jednom kao sa Ćosićem, Panićem, kao sa vladom nacionalnog jedinstva. Znači dosta je ljudima više tih pokušaja, ljudi žele nešto zaista novo, nešto sveže, nešto kvalitetno, a to je moguće samo odlaskom Miloševića sa vlasti.